ovih milion villagera ima da preživljava Five Nights at Freddy's. Danas ćemo da preživimo sa Freddy'em i sa svim ostalim čudovištima ovdje u ovoj njihovoj pizzeriji. Da li ste spremni, villageri, za ovako nešto? Ej, nemoj tamo da ideš, molim te, ej, villageru. Vidjet ćete zašto ne treba tamo da ide. Da, baš tako. Okej, šta kaže to na radiju? Molim! Ova čudovišta, ove će da požive, molim? Moramo struju da održavamo, tako da moramo da ponekad zaključavamo vrata, ponekad... OOOU! Jel ste vidjeli ovo? Moramo da zaključavamo vrata, ali kako bi štedjeli struju, moramo da ih držimo otvorenim. Tako da pazite, villageri. Znate šta, ajde prvo da napravimo picu. Svi unutra, gladan sam, ovo je inače kuhinja, svi hoću picu. Okej, svi pravite picu, bravo, villageri, hoću da vidim najlepše pice. Ti nisi napravio picu! Okej, lepe pice, bravo, svaka čast. Svako ko nije napravio picu ima da umre. O, voće, to nije pica, ej. Ej, vraćaj se! Jel ste vidjeli, villageri, to će da se desi i vama ako ne slušate ono što kažem. Okej, uživajte dok još možete jer uskoro ima da bude opasno. Okej, villageri, vreme je da pogledamo ona čudovišta, da li sve radi kako... Ma bre, ništa loše neće da se desi. Ajmo, idemo za mnom svi. Svi za mnom, vreme da pogledamo ove robote, da vidimo da li dobro funkcioniš. Koliko se meni čini, sve je ovdje dobro, ljudi. Na prvi pogled sve u redu sa ovim robotima. Treba će nam neko da ih proveri izbliza. Tako da, villageri, ko je spreman, ko hoće da volontira za ovaj posao? Ti? Aj, odmah! Odmah, ajde da te vidim. Ajde da te vidim. Izbliza... OU! Šta? Lelo, uplašio se i villager. Gdje ćeš, villageru? Nemoj tamo, ej! Šta? What the fuck? Ukrao ga je. E, vidite, villageri. Ej, villageru, da, slobodno je, ali... Čekaj, šta ćeš tu, ej? Nemoj na poslu sada da zabušavaš, What the fuck? Zatvaraj vrata! Ovi roboti su skroz okej, ali sada je vreme da vidimo Foxy-a. Ti, villageru, što se krećeš? Ajde! Ajde da proveriš Foxy-a. Foxy je iza ove crvene zavese ovde. Tako da... Vreme da skloniš tu zavesu. Ajde, ajde! Ajde, skloni tu crvenu... Zavesu? What the fuck? Wow! Povuko ga je! Skloni ovu crvenu zavesu i... Tu je Foxy. Tu je Foxy, ali i villagera. Nigde nema, ljudi, šta? Znate šta, stavit ćemo mi ovu zavesu nazad. Kakva muzika se bre ovo čuje? Čekaj, odavde se čuje... William... Odavde se čuje muzika, oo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 
kameru. Niko od ovih robota ne sme da uđe ovdje, jel jasno? Imamo plan! Ovaj villager će da gleda kamere leve strane ove pizzerije. A ovaj villager će da gleda desnu stranu pizzerije. Ispred vrata ima da stoje dva villagera koja će da čuvaju ulaz i sa jedne i sa druge strane. Je to jasno, villageri? Jeste, bravo! Čekaj, šta radiš ti, ej? Ej, villageru, jel ti... Dođi bre ovamo, ako ti nije jasno, ima te pojedu ovi, evo ti, doviđenja! Šta mu se dešava, čekaj da pogledamo na kameri, ou, šta to njih dvojica rade ovom villageru, ljudi? Okej, evo iz druge perspektive, šta to hoće da mu urate? Šta? Gledajte koliko se izdužio! Šta rade to? Blim, gledajte ih! Neće se vama da se desi, ne brinite. Šta? Šta se desi? Ou, tu je ovaj Bunny, Bonnie se zove. Ej, gledajte kako ovaj villager uopšte se nije uplašio. Ušan si. Ništa ne utiče na ovog villagera, ljudi. Maš veliki nos. Nemoj da obraćaš pažnju, ej! Ne! Nemoj, ej, villageru, nemoj da ideš! Mislio ga je! Ne! Dakle se čuje ova buka, bre? Jao, ventilacija, ljudi. Evo ti kamera, sve to ubaci u ventilaciju da možemo da pratimo i ventilaciju sa kamerom. Ajmo, hrabri villageru, idi u ventilaciju. Zatvari ventilaciju pre nego što se on vrati. Okej, evo ga, kamera je postavljena. Opa, juri ga.
Juri ga neko. Jo, Foxy ga juri. O, dolaze ljudi. Beži, villageru, možeš ti to, ajde, pobegni od Foxy-a. Zatvari ventilaciju, odmah, nema... O, taman smo zatvorili kad je on došao. Nema... O, ode! Villageru, ti si kriv za ovo. Što plaćete, ej? Kovalski, gde si bre Kovalski? Pa, a bre, evo, ovde moramo da preživimo nekoliko noći sa Fredijem i ovim svim robotima. Ajde malo da ti pokažem unaokolo šta ovde ima. Tu, nemoj da ideš tamo. Tu ne znam nija šta ima. Okej, ovo je neka soba koju mi uopšte ne koristimo. Idemo dalje, Kovalski, daj da ti pokažem sve. Ovde nemoj da ulaziš. Ovde je samo za zaposlene. Ovde je WC, ako želiš da ideš u WC, nemoj. Okej, ajde, sačekat ću te. Oooo, Kovalski, koji đavo! Nadam se da si oprao ruke, ajde dalje, ovo je kuhinja, ovde ima pizza, da, pizza je odlična. Ajde, Kovalski, ovde ćemo zajedno da budemo neko vreme, moramo da gledamo kamere da vidimo gde ide Freddy i svi ovi ostali. Oooo, Čika je došla! Ej, Kovalski, vidi, to je Čika! Predaj Kovalskog, Kovalski, jel ti hoćeš... Idemo, idemo! Da? Idemo, bre, šta kaže, bre, ovaj Kovalski? Vidi je, baš je lepa. Ovaj Kovalski nije kako treba, ljudi. E, Rake, moraš da ideš, ona hoće sa mnom da priča, ne sa tobom. Okej, otići ću. Ljudi, sakrićemo se da vidimo šta će se desi. Šta ra... O, ne! Jo, ne, svi su se okupili. O, ne. Ou! Nestala je struja, ljudi! Nestala je struja! Čekaj! Kovalski? Gde si nestao, Kovalski? Beži! Ou, dobre, Kovalski je nestao, moramo da ga spasimo, ljudi, samo da se vrati struja nazad! Vreme je da pronađemo Kovalskog, vi odvratite pažnju ovim čudovištima, kako... Ou, Bonnie! Ej, Freddy je tu! E, Čika je uzela Kovalskog! Gledajte, u WC su ga odveli! Ljudi, idemo da spasimo odmah Kovalskog! Ja idem do WC-a da ga spasim! Ajmo, villageri, to! Bravo! To! Bravo! Ajde, Freddy, idi ti tamo! Idemo mi brzo po Kovalskog, ljudi, ovde je! Spasit ćemo ga! Kovalski, gde si? Molim? Šta bre, ti si mislio da mi potrebna pomoć protiv ovog metalnog zarđalog džubreta? Pa da, ja sam mislio da ti treba pomoć, ali vidim da je Čika mrtva. Idemo brzo odavde! O ne, gledajte, svi villageri su mrtvi, ladno! Ne! Oni su ih ubili! Kovalski, moramo da bežimo odavde! Kovalski, sada smo samo ti i ja ostali ovde, moramo da preživimo još jednu noć. Kako ćemo to da uradimo, ja pojma nemam. Okej, Kovalski, ovo je zadnja noć, jel si spreman da pobegnemo ovo, da pobegnemo iz ove pizzerije glupave? Dobre, idemo. O, evo su Čika i Foxy, kreću se ljudi. O, dolazi Čika, pogledajte ovo. Tu je Freddy, ljudi, tu je Freddy. O, gledajte ga tu, baš da je bila kamera, gledajte kako je jeziv ovaj Freddy. Šta je se sa njim desilo? Kovalski, polako, nemoj da... Šta kaže? Mogu kod vas, please? Beži bre odavde, glupovi Freddy zarđali! Okej, brzo sve zatvori, sve zatvara i moramo da preživimo. Ou, dolazi Foxy, dolazi Čika, okej, evo su, dolaze. Brzo moramo sve da zatvorimo, zatvori sve. O, zatvori ovo. Kovalski, zatvori bre ova vrata! Idi bre, za malo da nam dođu. Okej, to je to, ne možete da uđete, džabe ste dolazili ovde. Džabe ste, idite odavde bre! Okej, evo ga. Oni, okej, oni su svi tu ovde, jel dolazi neko? Ne, prošli su. Okej, gde je Čika? U, eno je tamo, nešto lomi. Čekaj, jel to ovde u kuhinji? Jao, pa da, ona hoće da jede, gle. Hoće da jede picu, pa normalno, nego šta će drugo da radi nego da jede picu sad u ovo vreme? Okej, ali gde je Freddy, ljudi? Ne mogu da nađem nigde Freddy-a. Novim kamerama, nigde ne mogu Freddy-a da nađem. Evo ga ovde ovaj, ali to nije taj Freddy koga ja tražim, ne mogu uopšte da ga nađem. O, evo ga ovde Freddy! Ej! Šta ćeš da radiš? Ej, nemoj da izlaziš napolje, ne smijem da gledam! Šta? Šta si uradio, Kovalski? Šta si uradio, Kovalski? Ubio si Freddy-a! O, ne, opet je nestala struja! Kovalski! Kovalski, moramo da izdržimo, brzo drži zatvorena vrata, ako vidiš da su se otvorila,
brzo ih zatvori jer ovo je to to. Ako sad izgubimo, gotovi smo ljudi. Gotovi smo, gotovi smo, gotovi smo. Okej, i... Dobre... Dobre! Uspeli smo, 6 sati ujutru je ljudi, uspeli smo da preživimo. To je to, Kovalski, uspeli smo da pobedimo. Dobre, pobedili smo Five Nights at Freddy's u ovom Minecraftu sa villagerima. Nismo uspeli baš sve da ih spasimo, ali nema veze. To je to, ljudi. Hvala vam svima što ste pogledali video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite jedan like, ostavite subscribe. A mi se vidimo u sledećem videu. I pišite mi dole u komentarima šta biste još htjeli da vidite u Minecraftu. I naravno, ajde da ovaj video stigne do 2000 lajkova. Hvala vam i vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav!